Radu življenja, to zovem, i rekli smo danas je dan ljubavi i prijateljstva, to kažu njegovi prijatelji koji su se setili ove ideje i to sve osmislili. Zaista mi hvala na tome, oni su to krili od porodice. Međutim, Akijeva dobra drugarica Đina iz prvog osnovne, iz Drinke, me zvala juče da izaberem sliku. Ja mislim da je to taj osmeh od duha, svi su ga znali po tom osmehu koji obara sa nogu i to je taj sjaj u očima. Mislim, ovde ne može niko da ne prepozna Marinka. To je karakteristično bilo za njega. Radost, uvek radost. Mirjana, kada govorimo o radosti, ipak moram da se osvrnem, čujemo i emociju jako u vašem glasu. Koliko je uprko svemu teško gledati ovaj mural? Pa to je i teško. Ujedno stvara i tugu i budeš ponosan do neba. Zbog takvog deteta koje je raslo pored tebe, s kojim si živeo, delio i dobro i zlo, s kojim sam uživala, zaista, cela naša porodica, zato što je bio mnogo duhovit. On je prosto, ne znam, ja kažem da je, ja sam bila mnogo sreća, mnogo, imam divno dvoje dece, ja ne znam da navedem bilo kakav problem, zaista. Eto. Sara, njegova ćerka, vi... Malo pre ste rekli, ne želite da tražite Marinka u Sari. Pa ne, ja sam to i rekla, Maki za Maki, a Sara za Saru. Meni Sara ne treba za utehu, meni Sara treba da živim s njom, da se radujem njenom životu, njenim uspesima, njenoj sreći. Zaista je tako. Biti baka, to je opet jedna jako lepa titula i čovek bude ponosan kad vidi svoje unuke. 26. marta ove godine biće 5 godina od kako nas je Marinko napustio. 5 godina, šta da vam kažem? Znači, ja se budim s njim, idem da spavam sa njim. Ognjen je to lepo rekao, ja nikad neću to prihvatiti kao realnost. Za mene će to uvek biti, ja njega čekam, kako da vam kažem. Zaista, to jedna majka nikada ne može da prihvati, to je jako teško. Ali opet, ponos mi ne da i to znam kako bi on rekao. Daj, Kevo, nemoj tako. Tako da, ne znam, on je neka zvezda vodilja, zaista.